Da vam kažem, i ove godine turistička organizacija nastavlja sa organizovanjem bazara. Organizovat ćemo bazare tokom čitave godine. Sada u martu, ovo je prvi bazar u nizu, posvećen 8. martu, eto u susret Danu žena. Preko 100 izlagača i danas ovde na trgu imamo i 15 novih izlagača, znači ljudi koji, izlagači koji do sada nisu bili u Zaječaru, to su ljudi za koje sam sigurna da će nam se kao i ostali uvek rado i vraćati. Tu su deca iz Jelene Majstorović, tu će biti sutra i tehnička škola, znači od naših domaćina, kogod je hteo dobio je izlagački štand, naravno da smo ispuštovali sve one koji se bave prodajom cveća, eto u znak 8. marta i sa velikim zadovoljstvom i sa velikim optimizmom se radujemo zajedno sa svim našim sugrađanima koji, verujte, sa trga nakon bazara odlaze nasmejani, vedri, jer ovo smo i organizovali, eto da bismo se družili i drago mi je što će Zaječar u naredna 3 dana biti u stvari mesto susreta, mesto dobrog raspoloženja, a boga mi i mesto dobre gastronomske ponude.